Dužnost zakona koji je kao se radi za društvo, dužnost zakona je da štiti producenta od nerazumnih zahteva autora. To imate u obrazloženju nekoliko članova zakona. I tu ima tako još nekih kardeljevskih cveba. Naprimjer, jedna stvar je u to da taj zakon unosi kao neku pravnu inovaciju mogućnost da autor radi bez naknade, da autor može da režira film neplaćen. I u obrazloženju se kaže da se tu uzima u obzir, da se tu uzimaju u obzir nepravni razlozi, a to je da u stanju tržišta, kapitalističkog tržišta, u stanju tržišta ekonomije, može da se desi da producent nema računa da plati autora jer je nesiguran da će, šta će biti sa delom. I odjedanput sad zakon dozvoljava da autor rizikuje kompletno. Producent rizikuje parcijalno, ali autor rizikuje kompletno, znači radi bez ikakve naknade. U obrazloženju zakona pominje se da za razliku od svih drugih umetnosti u pogledu filma zakonodavac mora da bude oprezan i da, pošto se radi o velikim sredstvima, da mora da ne može da stane potpuno na stranu autora, nego da mora zakonodavac, zakon da predstavlja neku vrstu balansa između društvenog interesa i interesa kreativca. To je apsolutno apsurdno, zato što je jedini problem u stvaralaštvu. Je taj stvaralaštvo je uvek rizik. Čovjek uvek kad piše, nikad ne znaš da ćeš da napiše dobro. Nikad ne znaš da to što si radio, ma kako bilo sjajno, da će to ljudi prihvatiti. Čak ljudi nešto napišu i misle da je sjajno i možda jeste sjajno, ali ima u sebi neke elemente koji su provokativni, koji autor nije bio ni svestan. Što znači da mora da se toleriše prvo autor kao jedna eksperimentalna laboratorija, jer može da se desi da autor koji je hteo nešto da postigne, da postigne nešto i daleko veće i bolje i da u stvari umjesto dela koje on imao nameru da napravi, da je napravio nešto epohalno i svetsko. Ali da bi do toga autor mogao da dođe, on mora da ima punu slobodu da rizikuje. Ima punu slobodu da kaže ja ću sad ovo da uradim, pa šta bude. Međutim, kad ti njega staviš u poziciju da on mora stalno da se osvrće preko ramena, da mu neko, što kažu, diše za vratom, to nije situacija neko da mu spominje tržište i da kaže, ne znam, da traži ne znam šta.